Veliki pozdrav. Evo, upravo sam završila live na Facebooku, jer tamo sam mnogo ređe. I evo me sad malo i sa vama da se družim. Sa jednom tematikom, jer ja malo pre sam završila live tako što sam rekla otkad je Mars ušao u blizance, ja sam počela da pršćem kao prskalica na sve strane. I imam takvu potrebu, tako da sam jutro s prvi live imala u 9 ujutru. I to sinoć je bilo u trenutku donešena odluka i nisam imala pojma kako će taj live da izgleda, šta će da sadrži. To nisam znala sve što će da sadrži osim same praktične. A Svetlana Ivanović je veverica koja se pojavlja. Tako da, od jutra su 9 prvi live, pa video i evo sad dva live-a u večernjem terminu. Prebacila sam normu. Ali zanimljivo da eto, imam zaista jako puno energije i pre neki dan sam onako nasumično u onom live-u zaista žalila samo da vam se javim i obratim da imam... osjećala sam posebnu veselu energiju, a ljudi oko mene nekako nisu bili ni približno tome. I onda sam žalila to nekako, ne samo sa ljudima koji su pored mene, kojima mogu uvek da odašeljem tu energiju i da na neki način podelim sa njima, kad ja imam nečeg više, nego zaista da ponudim svima pa ko se nađe u tome. Ja samo odašeljem, pa ko je voljen da primi, on će primiti. Tako da, eto, ja kad stvarno imam nešto da podelim, vrlo, vrlo, vrlo rado dajem i potpuno nesebično i ne razmišljajući kome će to da doprinese, na koji način. I kaže, Svetlana, prenosiš je bar na mene, eda mi je da sam bliže tebi. Sad bi ti vjerojatno ovi moji ukućani rekli, evo ti je vodije. Šalim se. Znaju i oni da ja i dok sedim ovde izolovana, znači uvek odvojena od njih, da mnogo toga radim i za njih, već su to primetili. Pre nego što sam uopšte ušla u bilo šta što je duhovnost u smislu, duhovnost koju ja delim sa drugima i da sam počela ja sebe da otvaram za ono nešto što sam već neko vreme unazad bila osjećala da je poziv da ja to podelim javno, ne samo da ja negde u kutku svog nekog komfora i u svojoj sobici, da imam svoje neke rituale, neke tako lepe stvari koje radim i ja znam da se meni dešavaju tako divne stvari, samo zbog toga što ja jednostavno stvarno gajim sebe, nije to samo rad na sebi, nego sam uzgajala u sebi ono nešto što sam kao blagoslove prepoznavala. Još tad su shvatili da svim tim nekim energijama kojima sam raspolagala i osetili su da se im njima nešto dešava, pa je to bilo ono, moj muž je jednom trenutku, pošto ja sam tada praktikovala i počela sam sa Ho'oponoponom, kada sam par stvari sam njemu objasnila i onda njemu nešto jeste bilo jasno, nešto nije, onako, ali nisam se mnogo upuštala jer ne može svako ni da primi baš sve i nisam stručna da mogu na taj način da prenosim te neke informacije. Drugo što na seminarima potpišemo ugovor da ne možemo to da delimo mi kao neko posebno znanje, da prenosimo ono što tamo učimo, već jednostavno možemo da navodimo samo ljude da razvijaju interesovanje. Međutim, kad je počeo da shvata da bez njegovog nekog angažovanja počelo su neke stvari da se menju u njegovom životu, samo mi je u jednom trenutku rekao, samo ti govori to, hvala i volim te. Samo nastavi. Hvala ti, Svetlana. Ovako, ono što sam želela s vama da podelim jeste da
Eto, ono što sam već pomenula svima na Facebooku, da, eto, ne uskratim i vama. Pored onog live-a, neki su mi pitali gde je live od ujutru, jer su bili na poslu ili tako, ja sam ga postavila odmah na YouTube, da bi mogao da bude dostupan odmah što većem broju ljudi. Jer ja sam stvarno osetila jako puno energije i nisam očekivala da će neke informacije još da dođu. Mislim, znala sam da može da se pojavi, ali nisam ni znala da li će, pogotovo ne šta će se pojaviti. Odslušajte još koji put, a onda možete to da praktikujete i sami. Ja ne znam da li će i sledeće nedelje, uopšte ne znam da li će i sledeće nedelje da se, mislim, da to postane možda neka praksa, ili će možda da preraste da to bude rad u grupi, da se prijavljaju ljudi koji jesu voljni da to malo ozbiljnije radimo. Zaista ne znam, to ćemo, ja uvijek puštam da me taj neki osjećaj vodi, da li to sazreva ili to bilo trenutno namenjeno nečemu i bilo iskorišćeno pravovremeno, eto, u tu neku određenu svrhu. Ali pogledajte i nedeljni video, jer je i tu mi je bilo mnogo zanimljivih nekih koncepata koji su se pojavili tada trenutno i pokazalo se kasnije pred očima, znači da moram da se sretnem i da vidim baš svoju reč koju sam iskoristila, a to je da sam osetila u jednom trenutku da bi vam dočarala kakva nas nedelja očekuje, u kom smislu da će svako od nas se sretati sa nekim detaljima života gde ćemo malte ne onako morati da priznamo mi nismo više u Kanzasu, zar ne? Što je negde poređenje sa Doroti koja odjednom je negde u nekoj čudnom okruženju i shvata da nije više u Kanzasu. Da bih danas, provala sam jedan dobar deo dana na motoru i išli smo malo, otvorili smo sezonu vožnje i prolaskom kroz jedan grad primetila sam ogroman auto, nešto što nisam, takav auto nisam videla i negde ne poklapa se sa ovim nekom klasičnom proizvodnjom automobila, gabariti su van serijski, izuzetna boja, neka bordo, trula, višnja, ne znam kako se već zove, i onako metalize, i izdaleka baš me onako zaintrigirala, išli smo prema njemu i jedino što sam videla iz daleka još da ima neobičan oblik i dimenzije i tablice. I kad smo prišli, ja sam tražila negde gde ima naziv auta, pošto nisam videla, onda sam bacila pogled na tablicu i vidim piše Arkansas. I onda samo mogu da kažem hvala. I tako da, tu mi je potvrda da ja ću sigurno nešto naći sledeće nedelje, pokazat će mi se da ja nisam više u Kanzasu, nego da moram da platim putanju od žute opeke, koliko god da krivuda i šta god me nađe tu, pa makar bili i limeni ljudi, i lav bez srca, i hrabrosti, bez hrabrosti i limeni ljudi bez srca, znači da će mi biti prijatelji za ceo život i da smo svi tu sa nekom svrhom. Ono što sam posebno želela jeste da s jedne strane, zato što nam se približava južni mesečev čvor, sada Saturn. Koliko god je bila negde pojam Plutona i južnog mesečevog čvora, u strahovima i moći, pojam moći se negde vezivao za celu priču, korišćenje ili zloupotreba moći, naša lična ili ono što osjećamo prema nama, toliko sa Saturnom je pojam kontrole. I o tome sad astrološki ne želim u ovom pogledu, međutim želim samo da vam skrenem pažnju na jednu činjenicu da li pratite neka opšta dešavanja, društvena, politička, ekonomska, kakva god,
Mislim da svi mi se dovoljno, još uvek se priča u javnosti, da čak i ako ne sednemo da gledamo TV ili da čitamo novine, svakako negde bude prosleđena nekim putevima neka informacija, da imamo dovoljno ipak uvida da se nešto dešava. Ne možemo još uvek izolovano da živimo, mislim da i ne bi trebalo baš da budemo izolovani, ali da ipak treba da imamo uvid u sve to, jer se tu vrši i komparacija tog nekog kolektivnog i onog nečeg što je u našim individualnim životima. Tako da, sigurno ste uhvatili da je sada negde politički, društveno, socijalno, negde prisutnija igra i to je taj direktan susret svetlosti i tame. I da je dosta tih nekih nemira, izražavanja, nezadovoljstva zbog određene kontrole i korišćenja moći. Ili neko preuzima na sebe previše moć koju žele da nametne onako kao bunt i slično. Mislim, širom sveta se to dešava. Sada se dešava i kod nas. Ne znam, već traje, ne znam, čini mi se da u pitanju su dve nedelje da su neki nemiri na ulicama, blokade ovog, blokade onog. Jedna grupa se bori za svoja neka prava, druga hoće da iskoristi, da upadne tu kao da iskoristi šansu, pa da proture i oni svoje neke zahteve. Mislim, potpuno neke onako blesave stvari, međutim, ne želim sada razmatram to koliko želim da da vam skrenem pažnju na nešto što je na individualno. Znači, da prepoznate ono nešto što je u vašem životu, jer će to svakako da se sad nametne kao nešto što... A čim se dešava kolektivno, znajte da dolazi. I da će biti onako transparentno vam pokazano da je to i u vašem životu prisutno. Apsolutno, to nas ne zaobilazi. Nikako. Jer koliko god neko i verovao, ne verovao u astrologiju, znajte kako gore, tako i dole. Ne može da manjka, jer je tako stvoreno makrokosmos, mikrokosmos u jedno te isto. Hologramski je samo preslikano. Pojam kontrole. Ja sam, što se tiče kontrole i kako da se odreknemo kontrole, mnogo pitanja je bilo i to isto je u talasima dolazilo. Ja sam pokušavala negde individualno ili negde je možda bilo u sklopu neke celine, pa sam pokušavala ljudima nešto da iznesem. Dosta ima i postova koje sam iznosila svojevremeno kako dođe moja neka inspiracija, ali sad želim zaista nekako da malo razradim tu temu, možete postavljati i pitanja. Ja sam onako nešto što je meni došlo da vam iznesem. Vi ćete to odslušati koliko se odnosi na vas i koliko sad u ovom trenutku možete da prepoznate te neke činjenice. Ali znajte da mnogi imaju ugrađeni u svoj identitet i konstrukciju sopstvene ličnosti tog jednog control freaka. To vam kažem zato što sam ja bila takva. I još uvek ima nekih stavki koje bi ja negde uhvatim sebe, da se trgnem, da kažem, o, pa zar ja hoću ovo da kontrolišem? Ne, ne želim, to je suviše teško. Sad sam naučila, znam da je to tako iscrpljujuće. To toliko odnosi energije. I toliko me odlači od svega onog što volim u stvari. Da ne želim da se bavim time i kako osetim, ja kažem, kao da sam prišla nečemu zaraznom i odmah ono kao sklanjam se, ne, pa da sam je normalna, ja hoću ovim da se bavim, ma ne pa da mi napamet. Ali kažem, to je nešto što morate da negde olupate glavu debelo da biste stvarno shvatili da malo treba energije da se uloži u to kako ću ja sada se toga odreknem i da naučim drugačije. Na prvo mesto, odakle potreba za kontrolu? To je nešto što ne pada onako sa neba u trenutku, niti će da nas zarazi neko time.
Koliko god možda kontrolu usvajali kao model nečega što imamo u detinjstvu i nešto, jer deca ne slušaju ono što pričaju stariji, deca upijaju kao sunđeri ono što vide kao ponašanje. Koliko god mi možda kao deca imali primer možda oba roditelja, ali uglavnom je to jedan roditelj koji nameće kontrolu, a uglavnom je drugi onaj koji se slaže. Ali ne mora da bude. Tu je opet šaroliko. Kaže Svetlana Veverica, to mi je slaba tačka, baš mi prija tema, u pravi čas mi te poslao Bog, hvala. Gavrić, verujem da sve što dolazi je mnogo lakše za nas koji čistimo, hvala. Mnogo jeste, naravno, kažem, oni koji imaju poverenja da ide čišćenje tamo gde treba, mnogo lakše u svest primaju, na prvom mestu, na lakši način primaju informacije koje dolaze. Drugo što, oni koji sa poverenjem čiste, ovde zaista se vraćam na Ho'oponopono. Otkad sam počela sa poverenjem da čistim, da govorim hvala i volim te, znajući da to odlazi tamo gde Bog zna gde je najpotrebnije, pa makar na drugi kraj sveta, i nikad ne došlo do mene da ja znam gde je. I nije mi potrebno da znam gde je. Tada sam, je meni dolazilo više blagoslova u život, oni koji su meni činili život lakši. To jest, otvarali su me na način da tim olakšanjima u stvari i teške stvari vidim kao blagoslov. To jest, u blažim formama. Primala sam kao nešto što jednostavno je tu samo zato što treba da bude, a ja da malo samo možda pogledam s druge strane, pa da malo odozgo, da malo onako kao Rubikovu kocku, da vidim gde je ta još jedna narandžasta koja mi fali ovde. Ali uopšte potreba za kontrolom se stvara u najranijem detinjstvu ili ako ste neko ko veruje u reinkarnaciju, u ko zna koliko još života. I to nerazrešeno, nešto što nije se do kraja tih života, jer nije samo jedan, sigurno. Ako se nije razrešilo, osvestilo ili nije ono oprostilo sebi i drugima do kraja tog života, to se prenelo. Delimično se prenelo. Ali, ajde da se baziramo sad da biste mogli da prepoznate, jer naš svesni um želi nešto što je dokaz iz ovog nečeg što se on seća, što sreo sa tim. Pa ajde da mu damo tako nešto, da može da pothrani sebe i da izvuče možda neku činjenicu iz sećanja. Deca dok su mala, oni imaju veliko poverenje u život i kada izađu negde iz okruženja i bude socijalizacija sa drugom decom ili sa drugim ljudima, šta god im se desi, da osjećaju da su ugrožena. Šta je prvo što deca urade? Beže kući. Nema veze da li ih uplašio pas ili ih ujeo pas, ili udarilo drugo dete, ili im neko nešto ukrao, rekao nešto ružno, povredio na bilo koji način. Dete trči kući, jer je to ona primarna baza, to je gnezdo koje je podiglo to detešce na noge i stavilo ga u stanje kretanja životom. I naravno se vraća u to svoje najsigurnije mesto. U kome? Ljudima sa kojima se osjeća najsigurnije. Međutim, ako uđete sa vrata tako povređeni, uplašeni, preplašeni, jer ne znate šta vam se desilo, ništa niste nikome nažalost uradili, sad posmatrate perspektivu deteta. I uđete u kuću gde iz milion razloga roditelji mogu da budu nezadovoljni svojim ličnim životom u tom trenutku, nespremni da dočekaju to dete. To je najblaža forma. I da u tom trenutku ne razumeju dete na pravi način, ili možda ne veruju.
što je trauma za dete, gde odmah već dobija još jači šamar od onog što je dobilo možda od drugara na igralištu. Ili ukrao mu neku igračku, šta god, i smejao ga. To je još jači poraz koji doživljava. Što je, kažem, najblaža forma da bude, ne verujem ti da se to desilo, ti izmišljaš gluposti, to je dobro dete. Naprimer, iz dobre porodice. Sad stvarno navodim samo kao primer. Ali može da bude da dete dolazi u potpuno disfunkcionalnu sredinu, gde zna da su roditelji možda i nestabilni, i emotivno, i psihički, ili brak ne funkcioniše na način da oni pucaju toliko da jednostavno nemaju razumevanja ni za dete, a može da budu i oni koji zlostavljaju. E, tada dete se sreće sa još većim razočarenjem prema životu, samom životu, i sve ono što je razočarenje, bol, sada se sreće i sa onim, ako ja ne mogu da verujem ljudima kojima trebam najviše da verujem i koji jesu tu da bi mene zaštitili, ono što se javlja jeste jednostavno onaj primarni strah od života i gubitak poverenja. Gubitak vere. Što ultimativno u nekom stanju prelazi i gubitak poverenja u sebe. Znači, to, taj neki gubitak poverenja u ljude koji jesu tu da bi zaštitili, jer to stvara osjećaj ja nemam gde da odem. I to je onaj i prvi trenutak kada se srećete sa bespomoćnošću. Znači, nemoćan sam. Jer dete od 2, 3, 5 godina, gde će da ode ono? Šta da radi sa sobom? Ono zna samo za to postojanje u okviru te porodice. Zna da postoje tamo neke drugi ljudi i neke druge porodice, ali to nije njihovo. I tu se zaista javlja prva faza disfunkcije prema životu. E, tada počinju da se stvaraju i mentalne zaštitničke konstrukcije, a prva od njih je prestaću da verujem ljudima oko sebe, jer nema sigurnosti. Znači, ona je prva faza koja je počela, nisam siguran sa ljudima koji treba da mi obezbede sigurnost, dovodi do toga, prestaću da verujem u njih. I sa 6-7 godina počinje ego da se formira. Znači, taj nedostatak osjećaja sigurnosti, konstantne sigurnosti da se ima sa ljudima koji jesu tu da bi pružili sigurnost, koja je načeta već sa tim poljuljanim poverenjem, daje prostor egu da zaista počinje da stvara mnogo toksičnije te mentalne konstrukcije, ako jednostavno se ne vidi da ta početna disfunkcionalna faza gde su roditelji možda trenutno reagovali i da nisu pokazali svojim nekim kasnijim primerima da je to zaista bilo trenutno samo. Znači, nastavlja se ta jedna faza gde dete nadograđuje samo formiranjem ega koji nam je dat da nas zaštiti, da znamo da štitimo kasnije kroz život sami sebi, jer su roditelji dati na određeni period, dok mi ne stasamo fizički, emotivno, mentalno, da možemo da se staramo o sebi. Međutim, tu je ostavljen prostor da počne ego da manipuliše, jer ako roditelj nije bio stabilna baza i postavio temelj da dete se u svakom trenutku, na svakom koraku i stepenu razvoja osjeća potpuno sigurno u ovom životu i zaštićeno, ostavlja se prostor egu da stvara te toksične konstrukcije. On to ne radi namerno da bi napravio neku zamku i da bi od života stvorio neki karambol, već jednostavno zato što on vrši svoju jedinu funkciju koju ima, to je da nas zaštiti. I onda ego počinje da govori, nemoj da brineš,
tu sam ja da te štitim. I daje različite primere. Ali to su primeri koji onda ljude počinju da odvajaju, sve više i više da razdvajaju od života. To jest, tu se nisi osjećao siguran, ti ćeš da se štitiš sad. Znači, to je ona prva barijera gde stavljamo gard, gde stvaramo one neke svoje sigurne zone, prostore gde jedino možemo da funkcionišemo, da se osjećamo zaštićeno, sigurno, konforno. I tu stvaramo te neke zone konfora. Ovo mi je konforno za ovo, ovo za ovo, ovo za ono. Sledeća faza, znači, nemam sigurnost, gubitak poverenja, sledeća faza jeste kontrola. Onda poželimo da kontrolišemo i okruženje, i uslove u kojima jesmo, i okolnosti, i ishode, i ljude, sebe kontrolišemo, kontrolišemo stvari kojima radimo, stvaramo šematske, ponavljajuće procese, jer ono što želimo jeste da znamo ishod. I biramo prepoznatljivo. Znači, biramo ono nešto što jednostavno ne moramo da se slučajno ne iznenadimo nečega, samo da ne uleti nešto što može da nam poremeti taj neki tok koji shvatamo da je u našoj kontroli. Međutim, toliko je toga van naše kontrole da onda stalno se srećemo sa onim nečim što nam eto, uliće i jednostavno ruši taj jedan sistem koji konstantno grčevito želimo da držimo. Problem sa kontrolom je taj ako vidite u stvari da stalno jednostavno stalno želite da organizujete sve samo da biste se osjećali sigurnim i da je to jedini način da možete da verujete da tako možete da funkcionišete. To znači da ste stvarno control freak. A to namećete i ljudima oko sebe. Jer jedino ako i oni ispunjavaju te uslove, onda vi znate da funkcionišete. Van toga ne znate. I onda je tu panika. I onda je tu nervoza. I onda je tu ono, pucam po šavovima. Prepoznaćete tako što je teško da se opustite. Ljudi koji vole kontrolu, oni ne znaju da se opuste. Čak što i svesno to izgovaraju. Ja vam govorim moj primjer. Mislim, sada stvarno sa većim brojem ljudi radim i odmah prepoznam. O Bože, kako namirišem tako nešto. I onda pustim tako ljudi da ispričaju i onda kaže kao, pa meni je tako teško da se opustim. Lepo je to dok meditiram, ali koliko završim meditaciju, ja to sad zažem, krenem da radim, ja sam tako napeta, ne mogu da se opustim, mnogo mi vremena da... Pričaj mi malo o tome. Tu je iza toga zaista još mnogo šira priča. Mnogo je tu još nekih primjera i svega i svačega. Ne znam da li ste nešto pisali, samo da vidim. Bojana kaže, kontrola roditelja iz detinjstva ostaje kao urezano ili... Da! Ja zaista se jasno sećam iz perioda kada sam imala 3 godine nekih izliva, svakakvih, ne želim bilo kakve izraze da koristim, jer moj otac je vrlo naprasit čovek. Nije on loš, ali kad mu dođe žuta minuta, on onda ne zna da se kontroliš. Nije bio ono da je bio manijak, pa da je on nikad nije udario moju mamu. Ja sam 3 puta od njega dobila, mislim, ono neku šljusku. Ali ono što je znao njegov nastup da bude, je bilo gore nego da mi je udario šamar. Bolje mi je udario jedan šamar i da me pošalje u ćoše ili ono, ne znam, idi na spavanje bez večere, okej, samo nemoj da mi dramiš. Ali ono način na koji je želeo da nametne svoj stav, svoj princip, svoje zakone,
On je uvodio zakone po kojima smo morali da funkcionišemo. To je bilo strašno. Do te mere da sam ja izbjegavala čak što da mi dolaze drugovi, drugarice kući. Jedna jedina drugarica koja je dolazila da spava kod mene, ja odlazila kod nje. Ali koja je bila onako, fazon, šta me briga šta on radi. Mislim, ali jedino što sam osetila da ona neće da se osjeća neprijatno. Čak i da on upadne tako u neku fazu. To ostane zaista urezano. Ja kažem, eto, batino si neseć. Sećam se jednog šamara koji me udario kad sam bila već ohoho odrasla. Ali to mi nije mnogo teško palo. Ne znam, mislim. Valjda sam znala da sam kao zajebala sam debelo, pa ajde. Ali kažem, nije mi toliko teško padalo čak i kad da sam od njega dobila neku šljusku što nisu bile ne znam kakve batine da me je kažnjavao. Ali mnogo mi je teže bilo ta neka mentalno-emotivna tortura koju sam doživljavala. I to taj osjećaj da te neko kontroliše i da si kao marioneta koja mora, ne, ali sad ja kažem, ajde da sam marioneta pa da znam kad će, šta, kako, nego on menja pravila u hodu, onako, to je najgora varijanta. Znate, ono, ko igramo igricu, ali čekaj, šta bi s onim pravilima od juče, kao ne, ne, sad su druga, uje, čekaj, ne mogu se snaći. I to znam zaista da stvori jako veliku zbrku. Tako da, ako osjećate da vi imate, ne znam, ono, sortirate po bojama majice, peškire. Sad mi je pao na pamet film, kako beše, sa Julijom Roberts, ono, u krevetu sa neprijateljem. Kako se zove beše onaj film? Ajde, neka neko napiše. Spavati sa neprijateljem, u krevetu sa neprijateljem, stvarno, ono je control freak. Eto, pa ima više tih nekih filmova, ali taj mi je baš pao na pamet. Gde ona, boreći se za svoj život, mislim, naučila čak i da pliva, savladala strah. E sad vam pričam ovo. Opet je ista priča. Južni mesečev čvor i Saturn, oslobađat ćemo se kontrole na način da ćemo možda najgori strah u životu morati da prevaziđemo, samo da se oslobodimo te kontrole. Znači, ona je naučila da pliva, a ogroman strah imala. Ona čak šta nije do vode dolazila, samo dođe, ono, žive kao kuća na obali okeana, mislim, ona dođe kao šeta nešto i ne brčne ni noge, ali naučila je da pliva da bi iscenirala oluju, da je tokom oluje ona nestala, u stvari pobegla od svog muža, jer je znala da razvod je ne bi spasao, da bi on ubio. Koliki je control freak. Kaže, Svetlana, kontrola je počela kod mene nakon razvoda pre 8 godina, pa to te nekako podsjetilo na nešto da bi trebala da kontroliše život. Kaže, treba će nam tvoje metode za otpuštanje. Nije sa Harrisonom Fordom. Nije, ne znam kako se zove, onaj glumac ima neke brkove, neku talasastu kovrđavu kosu. Ne mogu se setiti. Ovako, ono što je, kažem, moj predlog, ono što je meni pomoglo sa kontrolom i što meni je dalo neke najbolje rezultate. Ja sam zaista tu kontrolu nametala i svoje deci i svom mužu i oni su mnoge od tih stvari koje sam nametala, znači pod nužno, jesu bili funkcionalne stvari. Razumete, mnoge od tih stvari jesu da bi zaista život funkcionisao u jednom skladu i jednoj zajednici, da se zna, ne znam, neki red, ono,
kako funkcionišemo, mislim, ne znam, ono, ako nešto uzmeš, vrati na mesto, nisi jedini ti koji koristiš, ne znam, ja treba će ti opet, a zaboravi se gde treba, gde stavljaš ono. Mislim, ja sam ta neka pravila, nisam ja sad ono nešto da baš moraju da žive nekim vojničkim stilom. Bilo je nekih trenutaka kad su bile faze, ono, moraš u devet u krevet, pa makar gledi u mrak, gledi u plafon. Ove, i tako neke stvari, ne znam, ono, moraš da jedeš salatu uz ručak. Ne, mislim, nisam to navodila, oni su jeli uvek tako nešto, mislim. Ali, kažem, takve neke stvari znaju duboko da odu i da posle stvaraju zaista onako, ja sam u stvari, a ono, sve ono što je moj tata meni nametao, to nikad nisam vratila svoje deci, na primjer. E, to sam, ja sam kao ono, neću nikada budem kao ono, ne vidim da neke druge stvari na mala vrata, onako, prosledim onako, kao pa onda kao, aha, vidi ti to radiš. I ono što je meni pomoglo, na prvom mestu moram da vam kažem, takve neke šabloni mentalni koje usvajamo, su formirani godinama i ne možete ih za mesec dana ili za dva meseca da ih izbrišete gumicom. I to je nešto što je slojevito, znači u nama. I to je ono isto kao što mnogi daju primer, skidate kao sloj po sloj one slojeve na crnom luku. Zato malim koracima idite. Nemojte sebi da zadajete prevelik zadatak, nemojte previše sebe da gurate u tome, morate da budete saosećeni prema sebi, jer vi ste oni koji ste patili dugo od toga. A tu svoju patnju ste krvarili na ljude oko sebe. Tako da, dajte sebi i onoliko koliko vam je treba vremena i prostora da se vi osjećate sada sigurno u toj novoj zoni koju sebi pružate. Prva stvar sa kojom sam se srela, koja je meni blagotvorno delovala, a nisam znala čemu je namenjena. Ja sam samo kad sam onako posle više meseci osetila da gubim potrebu za kontrolom, jeste zahvalnost. Pisanje zahvalnosti u stvari je toliko blagotvorna stvar uopšte. Patrick Bergen, da, znam da ima neko ime koje nije baš tako ono poznato. Zahvalnost, pisanje zahvalnosti, ne samo na brajanje. Lepo je, ja kažem, ja sam hvala, reč hvala, kao alat koristila u Ho'oponoponu. Ali kada sam počela da pišem, da zapisujem stvari za koje sam svesno znala da sam na njima zahvalna, zato što ih imam, bez da ja kontrolišem to, ja ću da ih imam. Ja ne naručem ujutru da izađe sunce, uveče da zađe. I da ga podsjetim kad zalazi, e, nemoj da zaboraš sutra, pojavi se tu oko pola pet, tad je meni potrebno da te vidim na randevu. Da znam ako posejem seme, da će cvet da procveta za mesec i po dana. I ne znam, takve neke stvari, mislim, imate milijarde i milijarde primjera na čemu možete da budete zahvalni bez vašeg učešća. Ja nemam to-do listu za moj stomak, kad ubacim hranu u njega, šta će onda radi? I koji enzimi treba da počnu da se luče? Zamislite da trebamo to da radimo. I da treba to da kontrolišemo. Kad će koja ćelija da se podeli, kad će koja da diše, kako će da komuniciraju ćele međusobno, i tkiva, pa tek limfa, pa krv, pa pretkomore, pa komore, kako srce kuca dok spavamo, kojim ritmom kad trčimo, kako pluća, kako ovo, alveole, pa bronhije, pa žlezde. Samo dok ih nabrajamo, mi bismo zaboravili neku funkciju i zajebali bismo nešto. Zamislite, to mora da kontroliš. Pa ja sam toliko prezadovoljna, ja sam ćelije nabrajala, čak što sam i termine podsjećala se slojeva kože i iz čega sve ima, i na tome sam zahvalna. Ali to kad osvestimo i počnemo da zapisujemo, to je taj neki stepen materializacije koji naš um kroz naš vid počinje da upija
u svest. Onda širimo sebe za neke druge blagoslove koje smo uzimali zdravo za gotovo, na prvom mestu, i što njih odjednom vidimo zaista kao nešto što ne samo da je blagoslov sam po sebi, nego da nam je dat, da ga imamo non stop i da budemo uvek zahvalni na takvim stvarima, ali da oni nemaju samo tu namenu, nego imaju mnogo širu namenu. I onda širimo sebe na taj način. Znači, to je jedna od stvari koje, kažem, ja nisam počela sa namerom, meni je samo to delovalo tako blagotvorno i lepo. Ajde, kažem, počet ću. I meni je bilo simpatično da tih 5 do 7 u početku, ja mislim da sam možda jedno 2 meseca, 5 do 7, 10, ne znam, ne sećam se. Imam, ja sve te sveske čuvam. Mogla bi da nađem, eto, uzem ja s vremena na vreme, poneku izvučem onako, pa vidim. Vidi 2015. Vidi ovaj datum, Bože, zar se ovo desilo tada? Mislila sam da je to bilo nešto skorije ili tako nešto slično. Ali to je jedna od metoda koja zaista neće samo na to da utiče, ali kažem, samim tim što osvešćujete šta imate u životu, što ne morate da kontrolišete. Sad se baziram se na taj pojam kontrole. Da se odvija život sam po sebi bez vašeg učešća, a tiče se vas. Znači, kao prvo, ono što vam daje život, ja kažem sunce, vazduh, pluća rade bez da ih kontrolišemo, ćelije se dele, varenje radi svoje, bubrzi rade svoje, nokti rastu, kosa raste, hoćemo, nećemo, tu je, ide sve svojim tokom, ok. I to kad osvestimo da ono što se tiče nas, osnovne neke funkcije, su tu takve kakve jesu. Sljedeća faza koju osvestimo jeste da je to nama neko poklonio. Neko. Sila neka mnogo veća od nas poklonila, jer mi to zaslužujemo. Kad shvatimo da zaslužujemo nešto, a da to isto imaju i ljudi koje vidimo da žive neke drugačije živote, pa to sve nama bajkovito, pa oni su uspeli nešto, pa shvatimo da je njihova početna tačka bila ista kao naša. Dobili su, znači, sve isto to kao i mi. Koliko god da su možda živjeli u nekim drugačijim porodicama koje su njima pružile nešto, znajte da svaka od njih ima svoju nestabilnost, nesigurnost i nešto. Dok ne živimo u tuđim cipelama, ne možemo da sudimo o tome koliko je bilo njima lakši ili teži život. Tako da, shvatimo da imamo sve isto što i ti ostali ljudi. E onda počinje i ono nešto što shvatamo kao ta veća sila koja je svima dala podjednako. Jer tada kad se oslobođamo želje i potrebe da kontrolišemo, širimo sebe na prvom mjestu sa tim nečim što su blagoslovi i onim nečim što je poklonjeno svima u izobilju, i onda već počinjemo da sebe poistovećujemo sa tim, meni je bar tako išlo, tim nekim tokom, gde sam ja shvatila, da, onda smo i mi kreatori, ako je Bog u meni, On je u meni po svim tim osnovama kako On postoji. Osnovna njegova funkcija jeste da je kreator, On je kreirao sve, stvoritelj svega, vidljivog i nevidljivog. Stvorio je nas da bi nastavio kroz nas da stvara. Ako sam ja stvoritelj po liku i delu Boga, mislim sad lik i delu, ajde, da ne ulazimo preduboko u filozofiju, onda ja mogu da stvaram svoj život onako kako osjećam. I ako su te neke reči, ja sam, priznanje da je Bog u meni, ja priznajem, ja potvrđujem da je Bog u meni rečima ja sam. A sa onim što želim, što vidim da zaslužujem i meni bi pružilo osjećaj sigurnosti, stabilnosti,
veće blagosti koju imam za život i da osjećam milost života koji mi je poklonjen, stavljam iza tog ja sam ono što ja zaista osjećam da treba da bude tu, da bi ja sebe osjećala kao kompletno. E sad, ako vidimo, jer kažem, ta kontrola kad vidimo unazad, kad idemo, ako je išlo nisam siguran, pa onda prestajem da verujem ljudima koji su me doveli do toga da osjećaj nesigurnosti ostane prisutan i to je dovelo do kontrole, idemo unazad. Želim da se odreknem kontrole zato što želim da verujem u život i da se sa njim osjećam sigurno. E onda, a iza tih reči sam osvestila, ako već ne znam gde trebam da verujem više, kako da verujem više? Ja sam bila toliko, e tu je ta neka moja fleksibilnost, iako sam ja mentalna konstrukcija. Same ta zahvalnost i pisanje zahvalnosti me je omekšalo do te mere, omekšalo te neke strune koje su bile upletene u mrežu, ja sam ih razmekšala na to ono klube kad čvrsto namotate, možete da ga bacate i da nekom razbijete glavu, ali kad se malo baca jedno desetak puta, onda se razdročka malo onako, pa se vidi malo, može negde prstić da uđe. E ja sam razmekšala te neke konce koji su bili onako čvrsto sabijeni, pa sam onda nekako, ja kažem, ta neka moja unutrašnja mekoća počela malo da izlazi i da se pojavlja. I shvatila sam da je onda sam voljna da naučim ono što ne znam. I onda sam zaista govorila, ja sam voljna da naučim kako da verujem više. Nema veze gde. Ja nisam ni znala da mi je potrebno više da verujem. Ja apsolutno nisam znala gde. Ja sam samo govorila, ja sam voljna da naučim kako da više verujem. Onda zaista kažem, samo kad postavite jasnu nameru da želite nešto bolje za sebe i da time vi budete bolja osoba i za ostatak sveta, nema sile da to ne dobijete. Nema sile. E tu onda je zaista kažem i kod zahvalnosti i kod ovog nečeg što želite još više da biste vi bili nešto više, bolje, lepše, sigurnije, prosperitetnije. Onda, kažem, morate da date sebi taj prostor i da imate razumevanje. Nismo svi po istom šablonu, nismo svi ni isto zagazili u nešto, i ne takmičimo se ni sa kim, ne takmičimo se ni sa sobom, već samo sebe oplemenjujemo. Tako da kažem, to mora da se obnavlja. Nije jednokratno, ja želim da naučim, to jest, ja sam voljna da naučim kako više da verujem, rekla sam, ok, završeno. Moramo malo više još da odmekšavamo i da uzmemo da nađemo početak do konca i da ga vučemo. I sad dok se ne odmotava to klupko. Onda je kod mene u život su ušli anđeli i onda sam počela da tražim, zato preporučujem i vama, ja kažem ono što je meni pomoglo. Onda tražite od svojih duhovnih vodiča i od anđela. Tražite u trenucima kad osjećate da vam je za nešto potrebno i znak, signal da ste na pravom putu. Tražite. Dajte mi znak da sam ja na pravom putu. Da moj um mi traži sad malo neke dokaze. Molim vas, imajte razumevanje za moje ljudske slabosti. Nisam još uvek ovladao, nisam majstor ovog života. Ali znam da ste vi tu zato što želite da mi olakšate. Dajte mi znake. Dolazi meni prvo što je bilo, ja kažem, ja idem ulicom, ljudi se sreću, e, gde si, kako se, oni počinju da pričaju nešto, a ja 5 sekundi pred toga ja razmišljam o tome. I oni nasumično počinju da pričaju, ljude koje i ne poznajem. Pera su mi u 2 meseca došla toliko da sam mogla 2 jastuka da napunim perima.
sinhronicitete, isto da ne pominjem ostalih nekih vrsta. Ja sada sinhronicitete, eto, da, ispričala sam, pričam o Kanzasu, meni tablica, zamislite koliko tablica ima u Srbiji Arkanzas. I eto da smo danas rešili baš kroz veliku planu da prođemo i da prođemo baš ulicom gde je parkirana ta grdosija od auta, prelep auto, mislim, i wow je. I da je tablica Arkansas. A u velikoj plani ne pitajte koliko takvih imam. Znači, to su te neke stvari koje dolaze. Muziku, eto, da vam ne pominjem pesme, to ja mogu i korak po korak svoj dnevni da kreiram po tome šta mi dolazi putem muzike. Filmove, serije, tako biram da je prosto neverovatno. Zaista, kažem, može film po mom primeru kako ja navigiram životom sa muzikom. E, to su, kažem, neke te muzikom, serijama, filmovima. Otvorim knjigu, pročitam, hvala, sad mi je jasno. Čak i da mi nije. Nije mi dovoljno jasno, ali znam da će mi se razjasniti. I uvek tako bude. Da vidim što ste pisali, pošto ja to još 7 minuta imamo do kraja. Finger Hatman... Nešto. Već godina da... Ajde malo nešto složenije, molim vas. Zadite mi još neki zadatak sa čitanjem prezimena, imena, spojenih. Već godina dana svaki dan pisanje zahvalnosti i moj život se promenio na bolje. Nema kome se nije promenio život na bolje kad je počeo da piše zahvalnosti. Ja još nisam srela takvu osobu. Ali ono što je najslađe, počela sam i ja sa 5 do 7, znam da je bilo 5 do 7 neko prvo vreme, pa je onda došlo do 10. Ja mislim da posle jedno 5-6 meseci je došlo do 30. I tih 30 do 32-3 koliko mi stane, jer ja mnogo sitno pišem, na jednu stranicu A4 formata, A5 formata. Znači, koliko stane tu, to je 30, 32, nekad 3. I moram da završim sa hvala, hvala, hvala. To se zna, obavezno sam morala tako da završim. Gore datum, dole hvala, hvala, hvala. Kad sam počela pojedine rečenice, kažem, odakle meni ovo, ja ovo nikad mi ne bi palo na pamet da budem zahvalna o tome. Pa onda je pročitam ponovo, kažem, ja sam u stvari stvarno i na ovom zahvalna. Koncepti počinju da nam se menjaju. Sadržaj se menja. Da je to prosto neverovatno. Kaže Gavrić, ti si Sanja sjajna, evo, puštam osjećaj kontrole svoje okoline, verujem. Fenomenalno. Fenomenalno. Još jedna stvar koju želim da vam kažem, znači, malim koracima pišite zahvalnosti, kontrola je samo jedna stavka koja će se pojaviti. Samo jedna stavka. Vidjet ćete koliko nivoa vas će se tim nekim negovanjem poštovanja i zahvalnosti za život, šta može da vam pruži, šta vam pruža i za ono što vi jeste i što već imate i što već vidite na čemu radimo, to je milijardu stvari koje menja. Vidite šta ono zašto ste voljni da naučite od anđela, Boga, duhovnih vodiča, od sile koja je jača od vas. Nazovite kako hoćete. Ne morate da imenujete. Ali recite, ja sam voljna, ja sam spremna da naučim to i to. Da li da budete više zahvalni? Da li da imate više poverenja u sebe? Ja sam na kraju stigla do toga da sam otkrila da ja nisam imala dovoljno samopouzdanja. Ono što su drugi ljudi u meni videli i mene po tome poštovali, cenili i tražili me,
Ja sam tu imala nedostatak samopouzdanja i nisam verovala u sebe. I onda kad sam vratila film, ja sam shvatila koliko su mene ljudi zaista, ko ti nam trebaš, jer koga ćemo drugog zovem ako ne tebe, kao šta mene zovu za to? I ja to odradim. I to bude super. I sad da li će neko me pohvaliti, neće me pohvaliti, nebitno. Ali ja i dalje ne verujem da ja to mogu. Kao da ga nisam uradila. Kao da mi je pola mozga neko pojao, mislim. Kao da sam žižak neki imala, kao da je drveni bio. I onda ja to nisam ni registrovala da je to bilo okej. Okay. Ili sam našla kritičar u sebi da je to još kritikom. To nije bilo dovoljno dobro. Zato na ono što vam je, što ste voljni i spremni da naučite. Dajte sebi vremena i prostora i budite istreni u tome. I tražite, ako tamo na mestu, u trenucima kad osetite i da vas ipak nešto steže, tražite znake, tražite usmerenja od Boga, anđela, duhovnih vodiča. Pojavit će se ono što vam je potrebno i što je vama blisko. Jer zapamtite, ljudi koji nisu sigurni, koji nemaju dovoljno vere, i koji žele da kontrolišu život, su oni koji ne znaju ni da primaju. Jer su toliko zatvoreni i distancirani od života, da sve da im dođe da ih ujede za nos najveći blagoslov, oni neće da ga prepoznaju, jer im je stran, ne uklapa se u njihov koncept. Oni ne znaju kompliment da prime, što je osnovna forma onog što vam dolazi čak i nenadano. I ne treba da bude. To treba da bude onaj iznenađujući faktor gde vam život pruža nešto najlepše. To je kompliment. Prva stavka, izražena rečima. Pa onda tek idu, ne znam, ta neka prijateljstva, pozivi, udvaranja, sve ono nešto što kroz život prolazimo, pa da li mi to prihvatamo ili neka ono, ne, to ne, nije za mene. To meni ne pripada. To onda gubimo i pojam o sobstvenim vrednostima. I tu mnogo toga se posle još zakomplikuje. Ali, kažem, onda dođe do toga da ne znamo da vrednujemo sebe po onome što dajemo mi i onome što nam se vraća. Pa onda kaže neko, ja radim isti posao kao neko drugi, njega plaćaju toliko, zašto mene toliko? Kao, zar ja ne vredim? A iako ja znam da ja imam viši stepen obrazovanja, ne znam, ja i meni se ne daju takvi poslovi. Pa ne znaš da ih primiš. I sve sam to morala da prođem. Zato ja kažem, navodim vam ono sa čim sam se ja sretala. Kažem, tu je mnogo sadržajnija priča, ja kažem i od toga kako ide kontrola i putanja do kontrole, ali kažem, ovi neki, mislim, ne moramo da znajemo baš filozofiju i ne moramo psihologiju ni psihijatriju da bismo ušli u takve neke stvari i koncepte. Na kraju krajeva, ja kažem, sve to nešto kako je došlo do mene, kažem, ja se sećam tih, ne znam, deseta stavki koje imam u sećanju, što znam praktično da je od mojih roditelja. Ja kažem, ja sve što sam imala nadahnjuće, što sam donela kući ili da negde sam se srela sa nečim ružnim, ja sam naišla na lakat krivinu. Mislim, znate ono, kod mojih roditelja. Ti to umišljaš, samo se zamlaćuješ. I onda sam naravno izgubila sigurnost u sebi i poverenje u njih da će oni bilo kad nešto da me podrže u životu. I kako da nemam onda manjak samopouzdanja? Ali ja se toga sećam. Ali kažem, sve i da se ne sećate, ne morate. Ako vidite negde, da, držite čvrsto, želite sebe da kontrolišete, želite da kontrolišete ljude, gledate im na sad, gde si bio do sad, šta se radio, kako ne znaš zašto si dobio dvojku, odlazi na spavanje u 9, zato što meni tako treba više vremena da se ja odmorim i ne znam, meni to tako odgovara. I najsmešnija i najtužnija stvar je bila kad me pitao zašto mora tako, i ja, moj odgovor je bio, kad su moja deca bila mala, zato što ja tako kažem. Toliko bezuslovnoj ljubavi roditeljskoj. Tako da,
ovi koraci koje sam vam rekla sigurno će vas osloboditi. A sad imamo 3 sekunde.